Pozdrav iz podlužja iz Donjeg Srema u fabrici pod otvorenim nebom u selu Ašanja. Mladi ratar Miloš Trifunović obrađuje 170 hektara, odnosno 300 jutara ravničarske zemlje, od čega je na polovini zastupljena pšenica, a ostalu polovinu dele suncokret, kukuruz i uljana repica. Kako je protekla setva i u kakvom je stanju uljana repica, da li je pri kraju žetva kukuruza i koliko, mladim ratarima znači Pećinačko udruženje poljoprivrednika u priči koja sledi. Domaćine, imali kiše? Pa malo, prekinula vas je. Prekinula vas je u poslu, da? Tako je, evo, došli ste u Ašanju našu, lepu. Evo, recite nam, ovaj jedan ravničarski predeo plodne zemlje u kojoj se gaje sve poljoprivredne kulture. Šta se sve ovde i uopšte koliko je velik vaš atar poljoprivredni, koliko domaćina se bavi poljoprivredom? Pa, atar nam je oko 3000 hektara, gaji se pšenica, uljana repica, suncokret, kukuruz, imamo lubenice se gaje, imamo velikog proizvođača isto iz Ašanja koji gaje lubenice na oko 100 hektara. Na 100 hektara lubenice? Pa to je rekorder za Srbiju, ali da? Pa jeste, kaže da je na Balkanu rekorder. Pa i vi ste se bavili uzgajem lubenice? Pa jesmo, ali smo prestali da se bavimo. Zašto ste prestali? Pa jer nemamo radne snage. To je. Koliko dugo se vi bavite poljoprivredom, pa da onda nam kažete... Pa, bavim se od malih nogu. Sa 7 godina sam već vozio traktor i krenuo sam tim putem. Danas čujem da obrađujete 300 jutara. Da. Odnosno, 170 hektara. Tako je. Pa šta, kako sve to postižete i kako ste rasporedili šta sve sejete na tih? To je vaša proizvodnja? Pa, radimo znači od toga jednu polovinu žita, a drugu polovinu radimo znači uljana repica i suncokret. U pola-pola. Evo, upravo je završena berba kukuruza, još ovih dana raditi uslužno, ali vreme vas ometa, jutra ste krenuli. Gde ste krenuli, čujem? Pa išli smo u susedno selo Karlovčić da radimo jednom mom, što mu radim usluge ovde iz sela, da mu vršemo kukuruza, ali smo stigli skoro do njive i kiša nas je krenula i onda smo se vratili kući. Malo ste išli na rizik. Tako je. A da nismo krenuli, možda ne bi ni padala kiša. Jeste, dobro, ali eto što ko rizikuje dobije, ali dobro, danas je stvarno, čujem da inače vaše selo često kiša i poštedi, ali evo, danas je baš uporna. Nadam se da ćemo imati prilike da...
sa žetve ili dok ste na njivi stigne informacija? Tako je, tako je, sve pratimo. Jel da? Kažete mi koliko ste dugo vi član udruženja i koliko vam znači uopšte ta dobra saradnja? Ja mislim da sam sigurno 4-5 godina. Pa Miloš je jedan od osnivača iz ovog kraja, da. E, pa svaka čast. Među prvi 20. E, lepo. Dobro, koji su sada aktualni konkursi, najnoviji, na što sve aplicirate, na koje konkurse? Ja trenutno nisam na ništa aplicirao, jer nisam, u stvari aplicirali smo, bili za mlade pred 2 godine i dobili smo 1,5 milijuna povrata za prikolicu i navigaciju, jednu za traktor smo dobili, a sad trenutno nismo ništa, ne ispunjavamo, znači, ove... Uslove? Uslove, da. A većinom smo polovnu mehanizaciju kupovali, jer ne možemo da kupimo novu, dosta ne treba novca da bi se kupila nova mehanizacija. Dobro, što se tiče ovih konkursa IPARD-ovih, koliko je uopšte, Nemanja, koliko je uopšte poljoprivrednika uspelo da ispunite uslove za konkurisanje za sredstva? Pa da, što se tiče IPARD programa, dosta su visoki kriterijumi koji naši proizvođači ne mogu da ostvare. Svega možda nekoliko, par ljudi, da kažem, desetak ljudi sa naše teritorije opštine Pećinci ispunjava te uslove. Pa to su uglavnom neke, mogu reći, neke najobičnije stvari, a isto tako, izgledaju i veoma visoko, nedostižno, da. Naša gazdinstva su relativno i stara, sa zastaralom mehanizacijom, sa, ajde ne mogu reći, sa niskim stepenom obrazovanja, ali taj neki deo koji ne mogu bukvalno da ispune. Recimo, traže se određene količine zemljišta da to gazdinstvo obrađuje, pa određeni stočni fond, svašta nešto, recimo, sertifikati za izvoz povrća, razni pedigreji što se tiče stočarstva, ako se konkuriše za kvalitetnu priplodna grla. Tako da su to neki uslovi koje mi ne možemo da ostvarimo. Znači, sa naše teritorije nekoliko ljudi ispunjava te uslove, 2-3 farme i to je u suštini to. Što se tiče mehanizacije, isto tako, vi sada da bi konkurisali za jedan traktor koji košta do 100.000 eura, treba da imate u posjedu najmanje 300-500 jutara zemlje da bi se on isplatio. Tako da, sa tih nekih zahteva naša mala gazdinstva ne ispunjavaju te uslove. Ali s obzirom, preklapamo se sa pokrajinskih fondova i republičkih, odnosno sekretarijata za poljoprivredu iz Novog Sada, tako da onda tim vidom nadomešćujemo proces IPARD. Ali dobro, naši poljoprivrednici se dakle snalaze sa tom polovnom mehanizacijom, možda su potrebni neki konkursi da im se pomogne da kupi tu polovnu mehanizaciju. Tako je, što se tiče toga, bolje bi bilo da imamo više konkursa, odnosno više sredstava da država i pokrajina daje za kupovinu i polovne mehanizacije, nego i te nove koja i ona ne može da se isplati u neko dogledno vreme i koja je dosta prilično skupa. Evo, pričali smo neki dan sa vama, Nemanja, ali evo damo malo reč Milošu. Kakva je struktura poljoprivredne proizvodnje konkretno u Ašanji? I da kažemo malo o samoj Ašanji, znamo da je staro selo sa početka 18. veka se pominje i naseljava. Vi ste ratari ovde, nekad su bili i stočari, vi nemate više. Da, stočarstvo. Odustali ste i vi od stočarstva. Pa da, još 2007. otac je držao bikove i odustali smo od stočarstva. Onda smo kupili kombajn prvi Zmaj i onda smo krenuli intenzivno u ratarstvo od tog momenta. Ovo selo ima inače 1600 stanovnika. Koliko li kuća tu? Znači jedno 1000 kuća, sigurno možda nešto manje. Pa da, ali mislim da generalno mislim da je 25-30 kuća prazno selo. Čime se ljudi bave, ovi koji su tu? Da li rade u industrijskoj zoni, verovatno u Šimanovcima? Šimanovci, industrijska zona je većinom je tamo otišli su ljudi da rade. Inače imamo jako problem sa radnom snagom, znači što se tiče i traktoristu da nađeš savjesnog i da nađeš i nekoga da radi u građevini i u polju, znači jako imamo problem sa radnom snagom. Vi se bavite i nečim građevinom, videli smo sada. Šta rekoste, ova mašina se zove? Telehender. Telehender. A otac je inače radio nekada građevinu i sad pravimo tamo ovaj skladišni prostor od 930 kvadrata gde ćemo smeštati pšenicu i da čuvamo našu i da imamo za pretovar kada nam treba za uljanu repicu, suncokret i eventualno kukuruz, nešto ako bi. Vidim da sad neki traktori cirkulišu, izgleda da su ratari krenuli, možda je kiša odustala pa možemo da izađemo na neku parcelu da vidimo u kakvom su stanju parcele posle setve uljane repice i spremate, obrađujete, pripremate zemljište za setvu pšenicu. Tako je, imamo uljane repice koja je nikla, koja je već skoro zemlju
lepo sklapa, znači sklopa, imamo repicu koja tek niče, a imamo repicu koja je tek posejana pred dva dana, tri koju smo završili, znači sa repicom smo završili, sad samo ovaj kiša je krenula, u vlagu smo je ovaj, položili seme, tako da bi to trebalo sad bez problema da nikne za recimo 10 do 12 dana, što je zadnje posejano. E, do koliko dugo inače se bavite uzgojem repice? Pa ovo mi je peta godina. E pa dobro, ajte onda da vidimo, da se malo pomolimo, da nam kiša dopusti, da malo da izađemo na njivu, da zabeležimo i to kako stvari stoje na vašim parcelama. Ometa nas ovo i dalje, kiša nam ne da. Ne da. Evo, vidim ovdje ste skladištili dobre ovaj, količine. Koliko ovdje imate u ovim cegerima? Pa ima od 700 do 1000 kg. Ima, to smo, pšenice. Ovaj, da, to smo selektirali za prvu reprodukciju, za našu proizvodnju. I imamo nešto koje smo zaprašili, ovako, ima koje treba da zaprašimo. Spremate se za setvu. Tako je, pšeničice, da. Sitno seme. Recite nam kako, ovaj, što se tiče pripreme zemljišta za setvu, što ona u sve obuhvata? Pa sad trenutno radimo, znači jednom teškom tanjiračom prođemo gdje su bile uljane repice i suncokreti i sejemo sa ovom sejalicom. Ovaj. Sa vremenom novom, a to je nešto... Pa nije novo, ali smo je kupili polovnu, nismo mogli novu da kupimo, kupili smo polovnu. Šta će vam ona, koliko će ona zameniti traktora? Pa tri traktora će mi zameniti, znači neću imati pripremu jednu i neću imati ovaj valjanje i neću imati, znači sa jednim traktorom ću raditi što bi tri radila. E, koliko to je bila investicija za vas? Pa ja sam je platio 20.000 eura, a stara je 10 godina. Jel da? Čija je proizvodnja? Horš. Koliko ste vi spremili, koliko ćete zasejati pšenica ove godine? Pa, mislim da ćemo zavisiti koliko će nam vremenske prilike dozvoliti, ali zasejat ćemo recimo sigurno ovaj, 80-90 hektara. 90 hektara. I koliko je pšenice potrebno za tih 90? Pa evo, mi sad trenutno sejemo od 170 do 190 kila. Raniju setu 170 kila po hektaru, a kasnije možemo i do 190 i 200 ako nas budemo ušli u drugu polovinu novembra. Ne znamo koliko će padati kiša i kad će stati. Boga mi izgleda, nijedna prognoza danas ne pokazuje. Jedino one koje govore da će ceo dan biti kiša, sve izglede ispravne. A ovaj, vi morate da pratite to svakodnevno da biste, imamo svaki dan pratite. Koju prognozu gledate? YR najviše pratimo. Mislim da je danas omanula i ona. Pa javili su recimo pola litra, ali palo je više i još pada. Kakva je bila godina za pšenicu, da kažemo, ove godine? Koliko ste vi imali prethodne godine? Isto toliko, 80-90 hektara? Bilo je, 80-90 hektara, imali smo prinos. Ovaj, kakav je bila godina? Rani rok sete smo imali oko 6 tona po hektaru, koje smo sejali prošle godine 10. oktobra, što smo sejali 20 dana kasnije, tu smo imali od 45 po jutru, što bi došlo 7,5 po hektaru, a imali smo neke njive koje su prebacili 8,5, ovaj, neke. Za godina za pšenicu nije bila loša? Bila je dobra godina. Kako je izgledalo, ovaj, kako je krenulo, bilo, nije bilo padavina, dobro je se izvuklo. Ali zato za kukuruz? Kukuruz nam je, ovaj, to nam je ovaj, pod prvo što nam zemljište, ovaj, ovo zemljište, ovaj, naš reon obilazi dosta kiša. I znači imamo problem i sa divljim svinjama koje nam nemalo do kuće dođu. Zaista? Pa dobro, ovaj kraj, inače, ove svinjske sreme. Pa... Imate u Donjem Tovarniku ovdje jednom susjednih sela svinjarsku kolebu, duga je tradicija. Ali znači imate problem sa divljim svinjama? Pa da, imamo Bojčinsku šumu, imamo prirodni rezervat Obedsko baru i od svuda. Znači, što su nam, imamo dosta trnja po potesu, pa su nam se svinje tu rasprostranile i tuda ovaj. Pa kako što je to oni vam vašim usjevima nanos? Pa kukuruz ruše, riju i na primjer sad preko kukuruza kad posiješ pšenicu, one opet riju, traže kukuruze gdje je pao klip i stalno prave problema. Thank you.
Znači, optimalan rok je mjesec septembar za setvu, a znači stiže krajem juna, početkom jula završaj. Da. I znači, to su nam prve pare koje bukvalno uradimo, ovršujemo je, znači i za tri dana imamo pare na svom računu. E, znači ona je isplativa kultura? Pa jeste isplativa. Koliko je prinos po hektaru? Ako je 3 tone po hektaru, isplativa je. Tako je, tako je. Pa vi, u petogodišnjem nivou oko 3 tone po hektaru imam prinos. Inače, dešavalo se da bude i 4 tone i 4,2 po hektaru, zavisi sve od godine, od svega. I inače, pošto nam ukidaju od nove godine u prodaji insekticide sa gasnim delovanjem, tako da ćemo možda još ovu godinu koliko imamo zalika isterati i eventualno sljedeći, možda više nećemo ni sjediti repicu, nećemo moći da se borimo sa prskanjem, ali bukvalno treba ćemo da dežuramo svaki dan sa prskalicom na njivu, a to je neizdrživo, znači, pošto insekticid kontaktno taj deluje kojim će moći se... A zašto se povlače ti insekticidi, kažete? Pa radi pčelarstva, ja mislim da se povlače. Znači, više ih nema u prodaji. Znači, Nurel, D, svi koji su na bazi tog Nurela, znači... A znamo da pčele i uljena repica sarađuju jako lepo. Pa da, ali eto... Morat ćete znači da povedete računa. Morat ćemo verovatno da se oprostimo od nje ako ne budemo imali da prskamo. Jer ovo prinos sa svih 90, stalo ovdje? Nije nešto, pošto nisam, ovo smo punili koliko smo mogli da napunimo, a ostatak smo predali jednom otkupljivaču. I dobro, koje procente ste predali, koje čuvate, jel čekate cenu? Koliko ste zadovoljni uopšte sa otkupnom cenom? Pa vidi, u žetvi je bila 20-21 dinar sa PDV-om, a sad je trenutno, na današnji dan, trguje se 27,5 plus PDV. Ali znači, problem svega je, znači, na primjer, kad predaš nekome pšenicu, znači ti svoj PDV većinom ne dobiješ, znači svojih 8% PDV-a ne dobiješ. Imaš ulaz pšenice, pa prime se koje ti nađu i tu izgubiš od 3-4%. Znači, a ja, na primjer, registrovao sam se na berzi, produktnoj berzi, i znači, ja dam na berzu, dovoljno je da imaš jedno vozilo 25 tona. 25 tona sam natovario nekome pšenice, znači nemam nikakve odbitke i ništa i znači dobijem svoj PDV, znači To skladište u stvari vam, vaš PDV zadržava za vas? Tako je, znači zadržavam svoj PDV i znači bitno u svoje skladište kad ostavljaš pšenicu radi mlinara, znači da imaš protein bar 12, da imaš protein i gluten 24, znači jel najviše mlinarima pšenica odgovara iz skladišta da se prodaje, pošto kada predaješ nekome, oni ne gledaju sad trenutno, većina ne gleda protein, nego sve ti onda posti kaže stočna ti je pšenica, iako ti je dobra i izgubiš dosta. Izgubiš, znači, nekih 11-12% kroz PDV, kroz odbitke, znači izgubiš, znači imao si na primjer 100 tona pšenice, izgubiš 10 tona. I kako da to sprečite? Sad gradimo još jedno to skladište, rekao sam da gradimo to skladište, znači da čuvamo našu robu, znači... I da je prodajete u momentu kada vam odgovore. Tako je, kada nam treba, nekada kada smo u mogućnosti, znači da imamo zaliha novca, onda možemo da je čuvamo, a kada nam treba je novac, mi je prodajemo i opet nam je bolje, znači možemo ostvariti... Dozirate je prodajemo. A kako je se branite? Ovdje kažete imate mali leptirica. Što je uopšte potrebno da bi ona opstala tu, koliko dugo može da stoji, u kakvim uslovima treba da se čuva? Pa vidite, bukvalno ne treba je stavljati preko 2,5 metra visine. I sad će se otprilike u narednih 15-20 dana radit će se fotoksin tablete i onda će se prekriti cijela najlonom i onda se to drži 6-7 dana najlon na tom i onda se ubije žiža kako ima i leptirice, sve ovaj... Koja je sorta u pitanju i uopšte preduslov uspješne proizvodnje izbor sorte? Za koje ste se vi opredelili? Tako je, mi smo radili celu proizvodnju LG-a na purnu. Inače, ove godine imamo slabiji protein, ne znamo zašto, znači uradili smo sve isto kao i prošle godine. Ove godine imamo, prošle godine smo imali protein 13,2, a ove godine nam je 10,6 do 11.
Miloše, tek ovdje kad smo došli na parcelu gdje se gradi skladište, možemo da sagledamo koliko si ti u stvari veliki ratar ovdje na teritoriji opštine Pećinci. Koliko će ovo skladište biti koje planiraš da izgradiš, koliko vam treba da ga napraviš? Pa, završit ćemo ga do nove godine, trebalo bi sve da se završi. Trebalo je do pre žetve da se završi, ali nismo stigli, nismo imali radne snage, pa smo da eto tako radimo. Ja, otac i brat, imamo još sad jednog pomoćnika, još ćemo dvojicu dovesti da završi. To neće biti hangar, to će biti bog čvrstog materijala, ali da? Tako je. Znači, suština priče je da se puni ovaj deo ceo, da se puni žitaricom i znači pšenicom i da se za pretovar služi uljane repice i suncokreta. Koliki kapacitet u ovom momentu planiraš da će ovo imati skladište? Pa, vidim, 200 vagona ću moći koje čega sigurno da stavimo ovdje lagano. To je jedan plan ovako vrlo realan do kraja godine. Šta je još ono što su tvoje ambicije što se tiče poljoprivrede? Koliko mlad si? Sigurno imaš planove velike. Hoćeš li širiti? Moći ćeš i da obrađuješ i preko 200 hektara sa ovom mehanizacijom koju vidimo da imaš. Možemo mi dosta traktore više da obrađujemo, ali znači trenutno znači jako nam je problem za poljoprivredno zemljište. Prvo znači državno poljoprivredno zemljište nam je većinom otišlo na pravo prečeg zakupa, znači nemamo uopšte mogućnost da zakupimo, tako da radimo privatnu našu i što imamo nekih dugoročnih zakupa i to je to. Verovatno teško da ćemo proširivati više, jer je za zemlju jako malo zemlje ima. A što se tiče kultura, ostaće ove kulture koje i sada radiš? Tako je. Ostaće, kukuruz ćemo znači verovatno izbaciti radi divljih svinja i zato što nas kiša maši, znači nećemo više ni raditi. A što će onda ostati? Pšenica, suncokret? Pšenica, suncokret i uljana repica. Znači jedna polovina pšenica, kao što sam rekao, i suncokret i uljana repica na drugoj polovini. Ali ako se odrekneš uljane repice u nekom periodu, rekao si da i to može da se desi da... Tako je, onda ću raditi samo suncokret i pšenice, ali ću možda čak prebaciti pšenicu da radi na 2/3, a suncokret na 1/3, znači radit ću pšenicu u monokulturi 1/3 svake godine, ako tako bude. Pšenica može u monokulturi? Tako je, znači da se pore se na 25 cm dubine i onda se spremi i nema samo rastažita i treba da bude nismo nikad imali problem, radimo to i sad pomalo. Hvala ti puno na gostoprimstvu u ovoj epizodi.